jahači dragulja. U potrazi za draguljima. Prvi deo. Stabla putovanja. Grime, spusti se. Šta je ovo? Začarani dragulj. Novi, ja sam ga pronašla. Nemoj da nas ispržiš, vešnice naša. Još smo mladi za prženje. Razumem vas. Dovali smo te do onoga što si najviše želela, visosti. Vaš njuh vas je doveo pravoj stvari. Uskoro će sve što je Merlinovo biti moje. Merlin će nas ispržiti kao mrave. Smiljecko će nas kao kumarče. I činiti kao paradajz. Ko to doziva stablo putovanja? Jaj. Velika stabla putovanja, ja, princeza Kale od Avalona, zahtevam da letim divljom magijom. Merlin se nije povezao s ovim začaranim draguljem. Prokleti Merlin, ja imam moć nad ovim tamnim kamenom. A sada, pusti me da uđem! Gde želiš da putuješ? Gde god poželim. Grime, uvedi nas! Sad je čekanju kraj. I Merlinu. Avalon je mesto divlje magije. Ona nas okružuje i ispunjava. Ciklus se nastavlja s generacije u generaciju, a mladi ljudi i životinje koriste začarane dragulje kako bi letele na krilima divlje magije i čuvale kraljevstvo. Tako se održava krhka ravnoteža. To je sudbina vas, jahača dragulja, dragi moji učenici. Kada se završi krug, dolazi vam sunčev kamen. Sada ti nastupaš, princezo Starla. Kada sutra stupiš u prsten prijateljstva, podelit ćeš moć sunčevog kamena sa posebnim prijateljem, Starla. Jedva čekam da dobijem začarani dragulj. Ja. Nadam se da ćete jednog dana svi dobiti začarani dragulj i jednog posebnog prijatelja. Sada ću vas ostaviti, učenici moji. Kasnije ćemo nastaviti čas. Oduvek mi je bila najveća želja da postanem jahač dragulja. Ja sad se plašim. Tamara, šta ako ne uspe? Nikada se nije desilo da ne uspe, Starla. Ti si bila prirodan izbor kamena srca, a falon i mesečina savršeno odgovaraju mesečevom kamenu. Toliko njih računa na mene. Tamara, kako da znam? Kada sunčev kamen obasja svojom čarolijom, svi ćemo znati. Ovamo, baci ovamo, sunčice! Baci ovamo! Hajde, sunčice, baci nam loptu! Zaplela sam se. Saplela, kako si ti to jednorog? Jednorozi nemaju krila.
Sigurno je ptica? Nisam, ja sam jednorog, samo malo drugačiji. Najbolje bi bilo da odletiš i uzmeš loptu, ptico. Da letim? Pa ja... Boj se da leti. Dobro, leteću. Stvarno je ptica, ali čurka. Pusti ih, kćeri. Ne misle oni to ozbiljno. Osjećam se glupo. Želim da imam prijatelja. Sunčice, ti si posebna. Jednog dana će ti sunce obasjati životni put i dobit ćeš ono što najviše želiš, kćeri moja. Wow, kakav dan. Umreću od gladi. Požuri, za sat vremena krećemo. Princezo! Zdravo, Tamara. Starla, znaš, sutra je zabava. Možda već znam s kim ću da idem, Drake. Budi malo brži, jahaču vukova. Ajde, Starla, vuci su veoma zauzeti u poslednje vreme. Kralj Gerard nas je pozvao da dođemo odmah. Što je bilo? Nisam siguran. Hajde, Grome. Možda ću jedan ples odigrati s tobom. Poslednje pripreme za zabavu. Zdravo, Felon. Gde si se ovo ogrebala mesečino? Neko drvo je htjelo da me uhvati kad sam ga preskakala. Opet si se pravila važna pred vukovima, jeli? Pravi šampionski skok. Izvini, Starla, zaboravili smo da nas ne čuje niko sem Tamare. Ma, nije važno. Nadam se da ću ja biti srećna s mojim novim prijateljem kao ti sa mesečinom. Naporan put. Postoji poremećaj u magiji. Primetio sam. Merline, pomozi mi. Prodor divlje magije. Ovo je veoma opasno. Polako. Kakva je ovo prevara? Pozdrav, Merline. Kale! Odmah da si me oslobodila. Sada ja zapovedam, Merline. Vidiš, stvarno imam sposobnost da upravljam začaranim draguljem. Nikada nisam ni posumnjao u tvoju sposobnost upravljanja A ipak draguljem. mi nisi dao sunčev kamen. Trebalo bi da ja vladam kristalnom palatom, ne moja sestra. Ti si kriv za sve. Na neke stvari čak ni ja ne mogu da utičem. U pravu si. A nikada više nećemo da kažemo glupom zmaju da nas pusti. Vratili smo se, veštice naša. Da, njuškali smo i pronašli plen. O, veliki mudri čarobnjaku! Ponisno stojimo pred tobom, veliki gospodaru. Prestanite da se ulizujete. Sad vam ne može ništa. Ne može? Ne može, ajja. O, velika naša veštice, velika! Dosta gmizavosti. Pokažite mi šta ste doneli. Nikada nećeš moći da upravljaš čarolijama Avalona. Ti si me učio, Merline. Bez ovih dragulja nećeš moći ni ti. Tvoje vreme je prošlo. Nemoj to da radiš, Kale. Otvori kutiju ili ćeš zauvek biti izgubljen. Daj mi ključ. Napravio si veliku grešku. Ne možeš. Nećeš uspeti. Ja imam moć divlje magije. Mama! Oduvala je Merlina!
Jača je od najjačeg. Aj. Ja ću vladati Avalonom! Šta se desilo, oče? Izgleda da u Gavranovoj šumi neko koristi začarani dragulj koji nije uključen na Merlina. Stabla putovanja imaju problem s varenjem. Novi začarani dragulj? Izgleda da jeste. Nijedan dragulj ne nedostaje. O, neverovatno. Šta kaže Merlin? Ne možemo da ga pronađemo. Ima on običaj tako da odluta. Devojke, molim vas, potražite ga kod kuće. Drake, povedi vukove i pretraži Gavranovu šumu. Nađite ga. Mama, za sutra... O, samo da vidiš spisak gostiju. Svaki lord i svaka lady iz kraljevstva. Mama, ja sam... Starla, zamisli, bit ćeš jahač dragulja. Ostvarit će ti se san. Tvoj otac i ja smo veoma ponosni na tebe. Biće to divna svečanost. Nadam se. Brže! Grime, sprži onu pticu! Niže! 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 Jao! O, jesi li dobro? Priđi bliže. Odnesi ovo u kristalnu palatu. Ja? Kristalna palata je daleko. Požuri, sunčice, leti kao vetar. Ali ja ne umem da letim. Velike zveri, leteći jednorog. Ha! Jao! Za onim stvorenjem! Možda bi trebalo da odložimo svečanost. Krug prijateljstva je najznačajniji događaj u Avalonu. Sad treba svima da kažemo da zabave neće biti. Dobro, šta je bilo? Izgleda da se neko provukao. Spike, mislila sam da ćeš pomagati ostalima da postave ukrase za zabavu. Nisam htjela da vas ostavim same, mislim, moram da vas čuvam. Hvala ti, Spike, ali trebalo je da ostaneš sa ostalima. Merline, jesi li kod kuće? On nikada ne zaključava vrata. Ko bi uznemiravao Merlina? Kakav nered. Pogledajte ovo. Merlin nikada ne lomi stvari. Znate i same kako je pažljiv. Ovamo. Merline. Merline. Archie. Archie, jesi li dobro? Reci nešto. Stvarno? Vrijora? Nikad nisam bio. Trebalo bi ja... Smiri se, Archie, sve je u redu. Draga moja mala Tamara. Ništa nije u redu. Ništa nije u redu. Reci mi šta se desilo. Spremao sam čaj kad su upale one životinje. Dobro je da nisi povređen.
Čuvaj kuću, Arčimede. Očisti sad, Arčimede. Nemoj da se pretvoriš u žabu, Arčimede. Nestala je Merlinova kutija s draguljima. O, ne, u kutiji su Merlinovi začarani dragulji, 7 dragulja s krune, on ih zove srcem i dušom Avalona. Zašto ih ne drži u skladištu dragulja? Dragulji su vezani za njega, veća zaštita od toga im ne treba. Arči, da li znaš gde bi Merlin mogao da bude? Krenuo je u Gavranovu šumu. Gavranovu šumu? Odvešće nas stabla putovanja. Idemo. Još samo malo, približi se. Lagano. Ha, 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 ha. Boj se da leti. Ne vredi ti da bežiš, sad si moja. Što me ovo nervira? O, nije strašno. Oklopa dragulja nas štiti dok letimo na divljoj magiji. Ovamo, hej! Tetka Kale. Zarobila je neku životinju. Jednorog s krilima. Felon, neka mesečina pozove ostale, treba nam pojačanje. Sklonite se od mene. Pa što ne odletiš? Daj mi taj ključ. Ne. Daj mi taj ključ. Grozna zveri. Starla, sačekaj ostale! Čarolijom mesečevog kamena! Uzet ću ključ u mom zamku. Žao mi te, lepa zveri. Trebalo da daš veliko veštici ključ. Felon, pobeći će. Grime, idemo do stabla putovanja. Kale, pusti jednoroga. Starla, draga moja, nađi sebi drugu životinju. Korišćenje divlje kamena je protivzakonito u Avalonu, Kale. Ja se više ne pridržavam zakona Avalona. Ha. Drži se, Falon. Začarani dragulji nisu oružje. Vi mislite da se ti vaši bedni dragulji mogu meriti s mojim tamnim kamenom? Tamara, pazi! Hrabra mačkica, šteta. Spike! Sad me više ništa ne može zaustaviti.
Pajk! Nastavit će se. Tekst prevela Sandra Gagić, tekst interpretirali Danica Radulović, Jelena Kovač, Vesna Varićak, Nikola Marković, Andrija Kovač, realizacija Nikola Marković, obrada TV Kanal D.